prionimo na prione. Dakle, današnja tema će biti prioni, je li tako? Tako je. Šta su to prioni? Sad ćemo da pričamo o tome. Prioni su proteini, vrlo jednostavno. Da. Svi prioni su proteini. I svi prioni su proteini, ali svi proteini nisu prioni. Apsolutno, na svu sreću nisu prioni, da. Zašto na svu sreću? Pa zato što su prioni interesantna jako jedinjenja, interesantni proteini. Jel mogu izvini, jedan uvod malo drugčiji? Slobodno izvodi. Ja ću samo da učim, meni je ovo isto. Ti ćeš da dodeš lopticu. Da. Znaš šta, ranije su bili početkom, u stvari, pogotovo Britanci, Amerikanci su volili da istražuju te neistražene, pogotovo kada su bili kolonizatori, te stvari. Gde si ti, Brane, sad došao iz Kine, je li tako, da? I šta si jeo u Kini? Svega je bilo, da. Bio je jedan lik koji je čak član porodice Rockefeller, koji je otišao u Papua Novu Gvineju i gubi mu se svaki trag. Išao je čovjek da proba svašta da jede, a izgleda najverovatnije šta se desilo da je pojeden. E sad, da li su ga pojele, otišao je navodno da se kupa, da li su ga pojele, da li ga pojeo neki krokodil ili su ga pojeli domorodci. Znači, postoje dve teorije. Mislim da je gomilu nekih romana napisano o tome i tih stvari. I zašto je to zanimljivo? Ovo je da krenemo tu, odnosno, mislim da možda nije loš taj uvod za priču o prionima, pošto tamo to domicilno stanovništvo, domorodci na Papua Novoj Gvineji, praktikovali su dugo vremena zapravo kanibalizam. Nije da su lovili druge ljude da ubijaju, ne, nego su imali, ako neko premine, znali su njegovi članovi porodice da ga pojedu. I tu su primetili i neku bolest koja je zahvatala samo njih, ta bolest zove kuru. Je li kuru? Kuru. Smrtonosni osmeh, kako nešto? Da, smrtonosni osmeh. Zapravo mislim da je to ono, ili bolest osmeha, ali mislim da je u prevodu drhtavica. Mislim da je to direktan prevod. I onda su pokušali zapravo da skontuju dakle ta bolest i onda su videli da je ta bolest povezana sa drugim bolestima koje su bile poznate već u zapadnom svetu, kao što je bile bolest isto slična drhtavica kod ovaca, koja ne znam kako se tačno zove, ali bila je već klasifikovana kao... Nešto Skrepis, da. A mislim da je glavna klasifikacija da je to upada, možda to je taj Creutzfeldt-Jakobova bolest. Da, ne znam šta je širi pojam, ali u svakom slučaju pominju se ti izrazi. Da, mnogi od tih bolesti imaju imena po ljudima, po naučnicima koji su ih kao otkrili, tako da između ostalog je ta Creutzfeldt-Jakobova, bolest. Odakle te bolesti? Dobro pitanje. Da prionemo na prione. Termodinamika, čoveče. A to je tvoja oblast. Nije, biohemija. Ajde, mislim, ja ne znam. Termodinamika. Ne, ima jako interesantno objašnjenje, termodinamičko. Dobro, ali daj mi prvo intro sa prionima. Znači, rekli smo, to su proteini. Međutim, ono što je specifično za njih je, dakle, da su ti proteini patogeni i da su infektivni. I to je jedini primer. To najmanji patogeni. Jeste. I najjednostavniji. Iako su složeni, jer proteini su složeni molekuli, ali su najmanji i najjednostavniji patogeni. Da, mi kad pričamo o patogenima, kad pričamo o izazivačima infekcija, znači zaraznih bolesti, mi govorimo o najgorem slučaju, u najsitnijem slučaju govorimo o virusima. Odnosno, imaš čak i neke viroide. To je isto interesantna stvar. Ovo je još sitnije od virusa. To su kao neki okrnjeni, da. Ovo je samo proteinče. Ali su i virusi i viroidi su u principu kombinacije neke, ajde kažemo, mašine, prirodne mašine, nisu živo bića, ali su prirodne mašine koje mogu da se, uz pomoć, kada uđu u ćeliju, mogu da se repliciraju koristeći genetički materijal. To je ono što obuhvata sve infektivne, izazivače, osim priona. Prionima ne treba genetički materijal, oni su, dakle, proteini koji samo su nezgodno savijeni. To je suština. Znači, nezgodno su savijeni, inače proteini su nizovi aminokiselina, možemo da ih zamislimo kao neki ogrlicu kao neku, ali su najčešće zgužvani u nešto što se zove nativna konformacija. Znači ona konformacija, odnosno oblik, zgužvani su neki oblik koji im daje aktivnost neku. I sad u našem organizmu svaki protein ima svoju funkciju i tako dalje. Kod priona je nezgodno to što je... Odnosno, proteini zapravo, to je dugački lanci aminokiselina i zapravo oni vrše svoju funkciju tako što imaju imaju oblik. I zapravo njihov taj oblik i imaju tu funkcionalizaciju sami tih aminokiselina, da li su unutra kiseli, da li su bazni, da li su hidrofili, da li su hidrofobni. Pogotovo enzimima isto treba. Kad pričamo, dakle, o proteinima, vrlo je bitno imati na umu, dakle, njihov trodimenzionalni oblik, jer
od tog trodimenzionalnog oblika zavisi da li će oni ispoljavati svoje aktivnosti ili ne. Oni su u principu mašine. Oni su, ja ne znam kako, da li se... Molekulske mašine. Molekulske mašine. Jeste, odnosno, možda, ne znam kako to, čelik, gvožđe. I sad može on različito da se napravi. Da li da ima gradivnu ulogu, da li da ima ulogu kao mašine. Tako je. Mogli bi da se smatraju najjednostavnijim mašinama u principu u recimo metabolizmu, metabolizmima živih bića. I u svakom slučaju, dakle, ono što je karakteristično, dakle, za prione je da imaju tendenciju da se saviju u oblik koji je nezgodan, koji im omogućava da, to se kaže, grade agregate. Govoriš o prionima, ne o proteinima. O prionima, da. Prioni mogu da se... Da, prionima. Da. Znači, mogu da se saviju u oblike koji im omogućavaju da se jednostavno slažu jedni na druge, da prijanjaju jedne na druge, znači nema veze sa imenom prione, ali nije loše ovako kao mnemotehnika. I dakle, kad krenu da se slažu jedni na druge, grade se vidljive, znači pod mikroskopom vidljive strukture, neke kao niti koje zapravo oštećuju ćeliju koja ih sadrži i dalje oštećuju tkiva i onda se to manifestuje tako što, inače, jako bitna stvar, oni su veoma ekspresovani znači, postoje u velikoj koncentraciji, dakle, u nervnom, hajde kažemo nervno tkivo, jel može se kaže nervno tkivo? Znači u... Pa mozak, jel? Mislim, to je to, nervi. U mozgu, da. Nisu jedino tu, dakle, postoje i u ostalim nekim tkivima, ali, dakle, u ćelijama mozga... Kičmena moždina, to je glavno, sad zavisi od drugih bolesti, mogu da se pojavi. I, dakle, manifestuje se, dakle, zaraženost, prionima se manifestuje, dakle, mislim da je jedna od bolesti sunđerasto tkivo, znači vide se, dakle, nepravilnosti, dakle, u tkivu, jednostavno tkivo kreće loše da radi i manifestacije, znači nervno, motorički problemi. Prosto u mozgu, čim se naprave ti agregati, ćelija izumire, dolazi do smrti ćelije i kad taj ćelije umiru, tkivu reaguje. Ima to veze sa Alzheimerovom bolešću? Da. Ima neke udaljene veze, ne u smislu da su oni izazivači, ali neki mehanizmi koje oni koriste, a to je to slaganje, građenje tih niti. Znači, tema je vrlo hot za ispitanje. Tema je hot, iako je Alzheimerova i bolest, znači nešto što možda se manifestuje na sličan način, ali izazvano drugim. U stvari, čime je izazvano, to je dobro pitanje. Znači, to je... Znaš šta, i ovo je vrlo, iako su dobijena Nobelova nagrada pre, čini mi se, 70 godina za otkriće priona. Sad nije 82. otkriveno. Ne, zapravo, prva je dobijena za da je kuru zapravo infektivna bolest, odnosno, a ovo je kasnije za prione. Obzirom da, evo sad ja bih mogao da postavljam pitanje, obzirom da najslabije znam u ovoj temi, kako mi možemo doći u kontakt sa njima? Mislim, pošto treba znati i prepoznati. Jasno. Pošto sam čuo da postoje određene okolnosti gde mi možemo doći u kontakt s njima. Postoje određene okolnosti i određeni organizmi, odnosno životinje, koje su, ajde kažemo, za koje se zna da su osetljive, da su, znači, mogu da zapate neku prionsku bolest. Ono što... Samo mislim što je bitno reći, kod priona, kod bolesti priona su 100% smrtni ishod. Znači, nema to. Ako zakači prion, nema šanse. Nema, to je to. Mi znao da je baš gadno. I to što kaže Miloš, zapravo, nervne ćelije, odnosno u mozgu ćelije, nadrljaju, da. Nadrljaju, mislim, ne obnavljaju se. Da li je to zbog te njihove, mislim, tu nema replikacije, nego ima samo ti si pitao kako to sad mehanizam, da. Ja sam rekao termodinamika i stvarno je termodinamika, to je ono što je predloženo. Čak oni se gomilaju, je li tako? Oni se gomilaju, da. Znači, ovako, otprilike, opšta jedna teorija. I ostale aktivnosti ne mogu da se... Da. Prva stvar što je jako bitno da kažemo je da je prion zapravo jedan, za čoveka sad govorimo, to je jedan protein. Znači, postoji, svi mi imamo prionski protein. Znači, kad kažemo prion, ne mora da znači automatski patološki oblik priona. Svi ga ekspresujemo, svi pravimo prionski protein, odnosno imamo gen za prion, PRP nešto, u našem, dakle, genomu, svi ga pravimo. Sad, neki ljudi su podložniji prionskoj bolesti jer imaju neke mutacije, znači to se zovu polimorfizmi u tom genu, koje čine taj dobijeni protein, ekspresovani protein, podobnim, kako se kaže, znači lakše će da se smota kako ne valja,
Znači, te neke varijacije, polimorfizmi, znači neki ljudi imaju gene koji su podložniji tome da završe kao loše savijeni, odnosno agregati tih priona. I to je način da se zapati prionska bolest genetski, znači genetički način. Znači, nisi se zarazio, ne moraš da kada se zaraziš, imaš loš gen. I onda imaš povećanu šansu da ti se loše smota. To je jedan. Kako možeš da se zaraziš kada to imaš? Možeš se zaraziš, to je dobro. Postoje zapravo ta 4 vrsta kako se prenosi prionska bolest. To je jedno što je prvo Miloš rekao, znači imamo protein, nije svaki protein prionski protein, nego imamo jedan koji može biti to što kažeš aktiviran, kasnije ćemo doći do toga zbog čega on pređe u to. Jasno. Znači, ili genetski, druga stvar je da konzumiramo meso od zaraženih životinja ili bilo čega zaraženih životinja. To nas u suštini najviše zanima, ali u principu... Tako je, to je druga stvar. To može se kontroliše nekako, ajde da kažemo. Ovo ti kad ti genetski izvučeno... Dakle, zaraženih životinja, znači ono bolest ludih krava, znam da su ubijali neke ogromne količine. Upravo to, upravo to. Da. Jeste, to je bilo nekih 80. godina, čini mi se da je bilo... 2000-ih je to bilo, to je 2000-ih. Ja mislim da je bila eksplozija priče, medijske, buke oko toga, mislim čak i ranije, nebitno. Znači, ne znam. Znaš šta je fazno, taj Creutzfeldt-Jakobova bolest, navodno, oni su primetili to i to je taj genetski način prenošenja. I to je kačilo možda 1 na milion. Da, to nije uopšte, to nije često. Orfan bolest. Skroz je bolest koja je zanemerena. Mislim, poznati tu i to verovatno je stalo u nekim fusnotama, u knjigama. Kada nema bolesnih puno ljudi, znači kada to hvata jako mali procenat stanovništva, onda se to zove, često se zove... Da li se bolest zove orfan ili se lek za tu bolest zove orfan? Ne, bitno. Ja mislim orfan disease. Znači, u smislu, nije zanimljivo toliko za farmaceutsku industriju, jednostavno nema tu neke, nije ni čovječanstvo ugroženo toliko i onda se to onako, rade se istraživanja na tome, ali to nije neki primarni, sad da kažeš akcenat na tome. Dobro, nije, ali ne mora znači da ne može da bude. Da, ne, to ako bude, onda je baš zeznuto jako. Ovde samo govorimo o tom... Jer si rekao da nema leka. Tako je. Da, ali znaš što, ako jedan umre na milion ljudi, razumeš, statistika, zdravstveni sistem nije nešto. To je bilo pre nego što je otkriveno da su prioni, ti loše smotani prioni, infektivni, da mogu da se zaraze i ljudi i da se zaraze i stoka međusobno i tako dalje. I zapravo za to je dobijena prva nagrada. I ti si se krenuo pričaš, znači o stoci. Da, odnosno da se zarazi tako što se konzumira meso od zaraženih životinja i transplantacija i ne znam što još ima. Imaš kada ti... Transplantacija? Da. I to doćemo do jednog trenutka do toga, koja je dosta problematična stvar. Ja sam čuo za nešto za rožnjaču kad se transplantacija bilo čega. I četvrti način je da jednostavno izvučeš kartu lošu, da mutiraš spontano. Znači da imaš spontano, ti mutira gen. Nevolja je da ako kreneš da sintetišeš te nezgodne prione koji se loše smotavaju, znači te mutante mutirane, iako si se rodio sa dobrim genom, ako je došlo do mutacije tog života, jednostavno može se desiti. I to je, ja mislim, i još ređe. Znači, to je baš retko, ali i to se zabeleženo u svom slučaju. Znači, za ovu za transplantaciju nisam ni razmišljao, to je dakle često. Pa kad je infektivna bol. I to jeste bio jako veliki problem, zato što oni kad su došli da izučavaju taj narod u Papua Nove Gvineji, videli su da ti istraživači su apsolutno bili imuni na to. Međutim, konji su imale generacije, svi su, naročito žene i deca su bile... Žene i deca, oni su, ja mislim, više... I onda su oni povezali sa tom bolešću koja je bila taj Creutzfeldt-Jakobov sindrom, koja je bila poznat u Evropi, odnosno u zapadnom svetu, zapadnoj medicini. I znali, isti su u principu simptomi. Međutim, ovi ne znaju odakle je to. I onda su zapravo videli da se ona prenosi, kako su to radili, tako što su... Mislim, strašna je priča od devojčica koje su videli da je bila zaražena, krenula da se trese. Pitali su njenu roditelji da li mogu da uzmu uzorak moždanog tkiva. Kad je devojčica preminula, uzeli su uzorak moždanog tkiva. Morali su na primatima, pošto ne bi mogli da dokažu baš na drugim životinjima koji nisu toliko bliski. Na prostim organizmima. Homo sapiensima. I zaista su se izrazili ti primati to. Znači, videli su, ako kontakt tog tkiva sa
odnosno da može da se prenese. Sad, šta je to bio uzročnik? To se nije znalo. I to je to do 80-ih. Da, i to je jako interesantno. Ja ne znam kako su, nisam se zadubljivao kako su konzumirali mozgove svojih preminulih kao sunarodnika. Da li su bili termički obrađeni ili su bili, ne znam, znači... Bili su termički obrađeni. I dalje je bilo, znači to tkivo je bilo zarazno. Znači ta hrana... Znači onda su baš otporni. To je bitna karakteristika priona. Da su mali, su proteini, zato ja govorim termodinamika, znači to je bitna zapravo termodinamika. Dobro, koji su to uslovi da možeš da ih... Neobično su stabilni. Znači ti... Koji su to uslovi temperature? Kako možeš ih rasturiš? Da. Nemam pojma, ne znam znači na kojoj temperaturi, Dobro, očigledno... ako su manje, oni su stabilniji, jer ovi veći konglomerati, virusi, bakterije, njih možeš... Jasno. To je baš zapravo, to je baš lepa, jako elegantno objašnjenje. Ne znam da li je i dalje, to je nešto objašnjenje koje je vlada posljednjih 20-30 godina kao naučni konsenzus, kako se energetski ponašaju, dakle, ti agregati prionski. Kreće se, dakle, od normalnog, proteina, priona koji nije patogen. Znači, normalni prion, koji je, kaže, čak se nekad misli da je on nekad i u ravnoteži možda sa tim nezgodno savijenim oblikom, ali je ovaj normalni stabilniji. Izvini sad prekidam, jel postoji, ako već pričamo o termodinamici, jel postoji sad, znamo da su proteini onako, tu je širok raspon, postoji sad kao neki opseg fizičko-hemijskih veličina, koje su to sad molarne mase, veličine, da li su to neki veliki proteini, koproteini, mogu ti reći, da li su to sad proteini za prione u čovekom genomu. Da li imaju neke specifične karakteristike koje im daju evo ti, znači, kratak njihovu opis, evoluciju će pratiti. Kratak opis naših priona. Naši prioni kreću kada se ekspresuju, znači kada se sintetiše taj protein, on ima nekih 260 aminokiselina. To ti je onako, nije nešto naročito, da, ima 260, međutim, onda dolazi do takozvanih posttranslacionih modifikacija, odseku mu se 2 dela, to je sve prirodni proces, odseku mu se 2 dela, prednje i zadnje, aj tako kažem, NC kraj, i dobiješ nekih 200-ak aminokiselina, protein koji je funkcionalan. Inače, za sam prionski protein, za njegovu normalnu funkciju, još uvek se prave se debate na tu temu. Otprilike se nešto zna čemu služi, ali nismo 100% sigurni. Kad odeš na Wikipediju, naravno smo otišli svi na Wikipediju i gledali, vidiš njegove funkcije, vidiš ovako more stvari. Ti kad vidiš more stvari, onda to znači da možda baš i, znaš... Da. Ali vratit ćemo se na funkciju njegovu. Nego hoću kažem, dakle, on u toj nekoj aktivnom obliku ima nekih 200 aminokiselina. Sad ono što je interesantno je da je njegova struktura u velikoj meri nedefinisana. Odnosno, mi kad pričamo o proteinima i toj njihovoj funkcionalnoj strukturi, nativnoj konformaciji, kako je zovemo, mi često govorimo o spiralama i o, kako se zove, beta lancima. To su oblici koje, mini oblici koje proteini zauzimaju. I sad imaš recimo 2, 3 spirale, 4 spirale. U slučaju našeg priona imamo, ja mislim, 3 spirale i imamo jedan taj beta lanac ili 2. Suština je, dakle, da je dobar deo ostatka tog proteina jednostavno slobodan. To se kaže visoko je neuređena njegova struktura. I upravo taj deo postaje problematičan kada dođe do tog nezgodnog savijenja. On se savija nezgodno i šta se desi? Desi se da taj slobodni deo, neuređeni deo, zauzima te beta lančane strukture koje imaju nezgodnu osobinu da se slažu jedna na drugu. Oni se, kako se kaže, šematski se prikazuju kao neka testera. Znači, i testera na testeru, odnosno, možda još bolje, kao neke, kao za one špagete, imaš neke one paste koje su onako, ja znam, moja baba je pravila flekice, a koje su bile onako cik-cak. Pa možemo tako zamislimo, sad ne znam da li se to sad prodaje takve. U svom slučaju možemo zamislimo da se slažu jedna na drugu, bukvalno. Često su i nekako neelektrisane, zgodno da budu komplementarne. Pa dobro, aminokiseline tu ovi... Jeste. I znači dešava se dakle da se unutar jednog molekula naređuju nekoliko tih beta lanaca koji takođe služe kao osnova za takozvanu agregaciju, znači drugi isto nezgodno savijeni. Čak ne na drugi, nego može, ja mislim da indukuje. Znači, ako ovaj priđe, ovaj će ga saviti. Upravo, tako je. To je zapravo problem. I to je infekcija. To je problem. Znači, prenosi tu svoju informaciju. I znači imaš tu slaganje po tim beta lancima i imaš rast tog već sad, to sad već nije jedan molekul, to sad već možemo zamišljati kao kompleks, nezgodan kompleks. Šta zapravo, dakle, prioni rade, oni šire tu nezgodnu konformaciju, šire među svojim i srodnim, dakle, proteinima, to su
drugi prioni koji su, recimo, normalni u tom momentu, to što je Srđan rekao. Mene to jako podsjeća na likove koji šire lošu ideju. Bukvalno, loš način Ja sam mislio veliki sistem da imaš jednog bukvalno party breaker. Ne party breaker koji krene pravi gluposti i drugi ljudi vide prednosti negde u tom pravljenju gluposti i krenu da pravi gluposti. Znači, to je bukvalno propagacija. Ali to je slično onda i virusima. Bitno je što ovo sistem u ekvilibrijumu. I što on ide napred. Ja stalno kažem termodinamika. Ja stalno govorim termodinamika. Da, znači imamo taj normalno smotan i loše smotan. Tako je. I oni prelaze iz jednog i drugog. I sad zavisi šta će ga gurnuti na stranu da nema povratka. Tako je. Ja bih dodao još... Znači oni su na klackalici energetske. Kako ti kažem, glavna teorija je da je aktivni dobar oblik, funkcionalni, da je stabilniji. Super, ali ako su na klackalici energetskoj, kako su onda otporni tako na visoke temperature? Da kažem termodinamika. Znači, zvanična teorija, koliko sam uspio da skontem, je dakle su ti aktivni, dobri, normalni monomeri, to su znači jedan protein, oni su stabilniji od ovog nezgodno savijenog. Međutim, nezgodno savijeni, kada se zauzme tu nezgodnu konformaciju, oblik, on može da indukuje tu nezgodnu u okolnim zdravim i da krene agregacija. Kada krene agregacija, ona je termodinamički onda stabilnija, odvlači taj nestabilni oblik do jednog trenutka. Tako je. I znaš šta je, to je jako bitno, zato što taj ekvilibrijum, kad se nakupi određena kritična količina, onda nema povratka. A taj ekvilibrijum, i to je jako bitno, to što pričamo oko koliko je ta zapravo prenosna bolest, koliko je infektivna problem i to što smo, kažemo, 1 na milion ljudi i bolest ljudi krava. Zato što taj proces može da traje jako dugo. To je nezgodno. 40, 50, 100 godina. Znači, čak može da traje van životnog. I ta bolest ljudi krava koja se pojavila 2000 godina, znači, prešla na ljude. Odnosno, ljudi su imali taj Creutzfeldt Jakob sindrom. Što znači, kod njih je taj, kako se to kaže, do prvog postojanja indukcija, kako se zove to? Recimo, ajde kažemo, nazvaćemo indukcija. Da, je prošlo nekad brzo, ali može da tu je u tom Papuanovom inkubacioni period zna da traje jako, jako dugo. I u principu ne zna se to što se desilo do 2000-ih, kad će to da se pojavi, na koliko ljudi će to da utiče. Ja ne znam, jeste vi gledali u Kung Fu filmu. I to je problem transplantacije. Ti pojao si burger 2002. godine, bio od ludih krava, ti vrti se tek ekvilibrijum na klackalici, daš krv nekome, daš nešto, pređe na njega. Znači, još uvek se ne zna kolika je implikacija toga. Jeste, ja kao da sam gledao neki Kung Fu film gde ti imaš taj takozvani smrtonosni udarac, smrtonosni dodir. On te dodire, ti umreš za 10 godina. Da. To je taj fazon. Znači, to je taj fazon. Ti u evoluciji uglavnom imaš neke trenutne stvari, znači nešto se prilagodi da bi trenutno imalo efekta, da bi se trenutno branilo. Pa bi onda mogao da objasniš zašto je nešto kao način odbrane. Lupam, biljo je da, meso je da, znaš, pa kažeš to je evolutivno favorizovano, znaš, to stanje zaraziš. Ali ovde umire domaćin, to je prvi problem, a drugi problem, ta odbrana se manifestuje za 10-15 godina. Lupam, ne mora da uvek bude. Tako da nema neko objašnjenje u tom smislu, znaš, to ti je ono kao, ti si mene ubio, ja sam tebe zeznuo, ali ću te zeznuti za 10 godina ćeš da vidiš. Znaš, to je baš strašno. Jeste. A šta sam te kažem, jako interesantna stvar. Rekli smo, dakle, stabilni su, termostabilni. Ne znam koje su temperature da ih uništiš, 100% postoje, naravno, ali nezgodni su. Mi kad unosimo proteine, nije samo termostabilnost, skuvamo, ispečemo i te fore. Izvini, kad mi apsorbujemo proteine, kad pojedemo meso, ja ne znam koliko ih mi rastvorimo. Na oligopeptide, na šta to bude? Mi lučimo, znači u našem programu, pljuvačka ne radi ništa s proteinima, uglavnom radi samo sa skrobom. Šećerima, da. Tako je. Međutim, kad ti, dakle, meso, recimo, siđe u želudac, onda već pritiskaju se neki tasteri, krenu se luči neki hormoni i naš, ako se ne varam, pankreas, ubiće me ljudi ako sam pogrešio, kreće da luči... Peptidaze ili nešto. Tako je, proteaze. Znači enzime koji raskidaju peptidnu vezu i dolazi dakle već samo negde na ulazu. Dakle, peptidna veza je osnova koja se javlja između aminokiselina, gradivnih jedinica proteina. I onda ih seckamo iz te njihove konfiguracije na male deliće. Oligopeptide, peptide, aminokisline. Ako smo zamislili protein kao nisku, perli, ono što drži tu nisku, to je taj konac. Znači, to su peptidne veze, to je taj konac. Upravo ono što proteaze rade, peptidaze, proteaze, one seckaju taj konac na određenim mestima.
Svaka sad, ima svoju... jel mogu sad proteaze da iseckaju Upravo prione? Upravo je to problem. Kad se prioni agregiraju, znači kad se tako naslažu na te nizove, nezgodno su okrenuti. Ne mogu da uđu. Ne mogu. Znači, ili ako uđu, to urade nešto možda sa tim krajnjim vrhovima. Proteaze su by the way isto proteini. Nedovoljno su efikasne naše proteaze protiv... Ali to je meni kad pričate sad ovo. Ja nisam u biohemiji. Mislim, ovo su metabolizam je jedan univerzum. Jasno. Jedna od 1000 stvari koje mi znamo donekle, ali zaista onako jedno ogromno polje. Apsolutno. Sama priča o varenju je onako složena. Ali hoću da kažem, to nisu jedini proteini koje mi ne možemo ostvarimo. Postoje proteini koje mi ne možemo. Mislim da su sve kako ono zove... Gluten. Gluten, to se te kaže. Znači, recimo gluten, to je biljni protein. Znači, i to recimo ne može. Nezgodno je, nije dobar supstrat, mi to kažemo supstrat, nije dobar supstrat za naše proteaze. I to je to. Znači, prođe, biva nekako apsorbovan na neki način, znači, dovoljno da izazove jednu lančanu reakciju i to ti je to. Zašto je to moguće? Zašto naši prioni reaguju na nezgodno savijene kravlje prione, recimo, ili one jelenske, ili kako već, o tome možemo pričamo, to je sad nešto što polako narasta popularnost, i zastupljenost te bolesti među divljim i pitomim jelenim u Americi. Znam da to se širi sad, to je onako interesantna priča. Ja ne znam za to. To je karapelj, ne, nije karapelj. Nema veze s tim. Možda ima. Pričat ćemo o tome. Ali da se vratimo na krave, recimo. Zašto je to utiče na nas? Zato što su ti prioni kravlji, tako da ih nazovemo, dosta slični ovim našim. I jednostavno, to se zove homologna sličnost između dva proteina, dva organizma. Dovoljno su slični da mogu da izazovu to nezgodno savijanje i jednostavno efikasni su na nas. Ja ne znam da li su ovčiji, da li su zarazni za čoveka, to ne znam. Mislim da se i za jelena, recimo, za jelena to je relativno najsvežije, aj tako kažemo, a sad kažem najsvežije možda poslednjih 20 godina se o tome priča, ali se širi recimo ta bolest među jelenima. On ima posebno ime, posebno je, znači ali mehanizam isti. Ne znam, nisam siguran da je utvrđeno da je zarazna za čoveka, odnosno da su jelenski prioni kompatibilni sa našim, to njihovo nezgodno savijanje, ali znam da je među jelenima, i čak i među različitim vrstama, da se širi. I to se širi, oni bukvalno prate, geografski prate. Znači, a sačekaj sad, što ispada da su oni jeleni kanibali, mislim... Ne, jako interesantna stvar. Za većinu, znači, smo pričali kako su, mi smo rekli za ljude, znači, kuru je, fasuješ kuru kada jedeš svoju vrstu. Tako je. Sličan mehanizam je bio i za krave. Znači, hranili su i to je zabranjeno sad, hranili su životinje i mislim da je to i kod nas bilo dosta... Hranili su životinje. Da, sa mlevenim, znači, to je vjerojatno prženo, spremno nešto, to je kao koncentrat proteinski. Da, napravi se, da. Jednostavno, te stvari koje su bacale, između ostalog i mozak. To je kod nas koštano brašno, znam da se za te stvari, ovde se uzme po ono koje... Znaš, ti sad kad razmišljaš o tom kanibalizmu koji je iznuđen, ti si jednostavno isforsirao kanibalizam kod biljojeda, tu se ljudi dosta onako etički krenu da se dižu ti se neke crvene zastavice, znaš. Ja znam moja reakcija, jer kao to je biljojed, ne treba da mu daješ, znači nekako kao u fazonu priroda ti diktira, to ne treba da radiš. Mislim, znaš, ali opet s druge strane, po meni to onako kao, znaš, kako su se setili, čoveče, znaš, ne gubljenje resursa, kad pogledaš, znači, iskoristiti, čoveče, iskoristiti, proteini, što ne bi to dali. I ja ne znam da li je to, verovatno to imalo još nekih negativnih, ja ih ne znam, znači ovo je jedina, aj kažem jedina, negativna. To je baš opet zanimljiva stvar, kao sad, uticaj čoveka na prirodu. Ako je priroda rekla, nemojte miksati, a mi iz smisla kao nebacanja resursa, kao želimo da napravimo dobro, napravimo ozbiljni problem. Ali mi to radimo non-stop i to radimo sa svim stvarima. Znam, pa pričali smo već u ranim epizodima. Ali znaš šta, ovde ti nemaš, kao ti kad mi smo naučili princip toga. Mi ako znamo da kontroliš, to ti kao vatra. Nemoj da si igra s vatrom i ispećeš se. Jeste, vidi, šta je bitna stvar? Ti nisi dao kravi da žvaće mozak od svoje mame, nego si to je ja ne znam kako to izgleda, ali pretpostavljam to je neki prah, znači to je nešto što se doda hrani, razumeš? Znači, to je ipak je obrađeno, znači nije to pravi kad je bezom pravo su reči. Ja sam čuo sad kao isto, sad baš bio sam u Kini, pojeo sam bubu i kao baš je bilo isto priče kao da će biti ta brašna od insekta. Da. Obogaćeno, to su proteini. Da, proteini. Ti sad pojedeš, to je sve lepo upakovano, jedeš sve, mislim, ti sad ne znaš da je to nastalo od
Tako. Pa ne, sad, vidi, međutim, vjerovatno će setio biti- sam se filma sa Charltonom Hestonom, Naravno. ako se sećaš, Green Soylent Green, Soylent Green. M je dobar film, M je... I zadnja scena, to je strahovita distopija, strašan film film. iz 70 neke, Fantastičan film. gde na kraju Charlton Heston kaže to su ljudi. Da, spojlovali smo vam sad, treba pogledati film, odličan. Pa to je, mislim, Soylent Green, Soylent Green. strašan film. Ali evo, Soylent Green je strašan film, ali mi smo sad Apsolutno. tu smo. Znaš šta, kad su ovi gledali to kao, mislim, taj narod u Papua Novoj Gvineji, oni žive u principu, to je, ne znam, neku kameno dobe Ne, ili vidi, tako na kraju nešto. krajeva. Ali, mislim, praktikovanje kanibalizma uopšte nije bilo strano u Evropi. To sam htio da kažem, dugo, kanibalizam je dugo nekoliko kolena iza Kaže nas. Kažu u Engleskoj ono Svi naši 17. i preci su bili 18. kanibali. vek. Svi naši preci su bili kanibali. 17. i 18. vek, kad bude ono... 17. 18. Da, kaže Naši- kad bude da, da. javno vešanje, to ono tuku se tamo da prvi piju hranu. Naši Ljudsko. preci su svi bili kanibali, tačka. I to donedavno. Nema, Apsolutno. glad je bilo. Pitanje je samo ko je kad prestao da bude. Kad su tabuji doneseni, kad su uspostavljeni tabuji koji to brane. Zašto su tabuji... Ne znam, meni je ovo apsolutno. prilično novo iznenađujuće. Ne, apsolutno. Svi naši preci su bili kanibali. Čovek je bio strvinar, kanibal, svašta čovek je interesantno. I to je to, kao ti kažem, ono, donedavno smo to, no što, gladna Evropa. E. Pa, ne, ako pogledaš drugi svetski rat, mi šta se radili ovi tamo kad je bila okupacija Sankt Petersburga? Naravno, Mislim, da. ono, Da, kako ti kažem. Ja I znam znaš da šta, je bilo ono i u njihova Andima kad su pali oni ragbisti, da Tako su se je. oni pojeli međusobno, bili su gore 70 neke kad... Naravno da je to, imaš u ekstremnim situacijama, to naravno, to ne uopšte ne ulazimo u to, kako ti kažem, normalna reakcija, možda jedeš. Meni je fascinantno bilo, ima samo jedna mala digresija. Lik nedavno spasen iz nekog zaliva u Meksiku, ne znam, bio je, ne znam, hiljadama, lupam sad, kilometara od obale, on sa psom. I imao je kao zalihe, ali pas preživeo čači, bili su neki 30 dana na pučini, spržio ih, nije pojeo psa, znaš, onako, to mi je onako baš, kaže, ono umire od gladi, kaže, kako su ga spasili, samo je jeo, samo pričao o hrani, znači, a pas je ono, znači, Šta je pas jeo? Dobro, sad ne znam jeli su ribu, navodno. ne znam koliko je Okej. pasa krenuo, znaš, to kao da. nije, ali ja Ali mislim da je s jedan jednim, je- ja mislim da je s jednim, nego da se vratimo kako to sad ti jeleni, koji su biljojedi i koji su divljini, koji neće da jedu svoje, kako se oni zaraze. Mi smo rekli da je uglavnom to, znači ta zaraza, ti loše savijeni prioni su uglavnom u centralnom nervnom, znači u mozgu. Međutim, kod jelena je karakteristično da im se registrovani su im prioni da li u krvotoku, ali znam sigurno u mokraći, 100%. I dešava se to da oni, znači, piškaju okolo i to je to, piškaju po travi koju posle dođe drugi jelen pa jede. Ne znam kako imaju reakciju, verovatno imaju neke feromonske privlačenja i neke stvari i jednostavno ti prioni, pošto smo rekli, ta vlakna, što su relativno stabilna termodinamički, opstaju u prirodi i ti imaš, bukvalno imaš gomilanje, aj tako možemo da kažemo, gde imaš zaraženu, recimo, zajednicu jelena, ti imaš gomilanje tih priona čoveče u prirodi. I to, znači, ne moraš čak da budeš meso i da pojedeš tog zaraženog jelena. Ne znam, ne opereš To dovoljno... je samo hipoteza ili je... Ne. U mokraćim je utvrđeno. E sad, kako se prenosi između jelena, to je još uvek pitanje, ovo je jedna od mogućih objašnjenja. Drugo je, ja mislim čak nije isključeno ni polnim putem, ne znam kako, ali znači te neke, ajde tako kažemo, sad ovo ćemo loše izraz, ali kao te neke periferne tečnosti, nazovimo ih, kod jelena imaju te prione. Znači nije locirano samo, znači nije samo u mozgu. I Da, to je jednostavno baš ono deluje da jako može je da uništi nezgodno. kompletnu populaciju. Jako je nezgodno zato što I ne samo jelena, znači jel? dokazano je znači da jeleni definitivno međusobno širi se u Americi. Još uvek nije, mislim, dovedeno u vezu sa ljudskim poremećajem, ali to je nevolja jer ti to fasuješ, to je, rekli smo, inkubacija, može traje dugo. Tako da, ono što je činjenica je da je lov i meso i jedanje divljači sve popularnije, recimo u Americi, to znam, mislim, kako se zove, Joe Rogan, koga sluša, koga gleda, on non-stop u svakoj maltene emisiji hvali lov, hvali taj čitav filozofiju lova, jedenja mesa i tako dalje. Mislim što, to je pogled na svet, nije problem, ali hoću kažem, on ima neviđen uticaj. I vidiš ljude koji se kreću se lože na to, na lov i te stvari i ne znam da li je zabeleženo u Evropi, znači ta populacija, kao ja kažem jeleni, misli se na los i na irasa i na dosta stvari. Ne znam da li je zabeleženo, dakle, u Evropi, ali definitivno kažem u Americi se širi i to je znači... Ja znam da su oni imali, kao, prenosili su sad za neka inflamatorna bolest preko karapelja, koja je dosta bila zeznuta. I to se to baš širilo jako puno u populaciji, ali da je svaki drugi bio zaražen. Moguće da ima veze, moguće da je to jedan od načina. Tako da se još onako kao nagađa.
Nisam da baš čitao radove o tome, slušao sam neke kao podcaste i to. Ovi domoroci, oni su praktično krenuli su da rade 50-ih, 60-ih, taj eksperiment, ja mislim da još uvek traje. Da još uvek, oni su prestali sa kanibalizmom kad su došli, valjda, Australijanci, kad su ih okupirali ili šta god da se to desilo, rekli su, nema više kanibalizma. I tad je, lupam, 59. zadnji zabeležen slučaj i svake godine posle toga su otkrivali Inače, samo da dodam, za bolest među ovca, taj skrepi, što smo rekli, prionska bolest ovaca, ili kako se kaže, genitiv od množine, nije ni bitno, sumnja se, mislim da nije potvrđeno, ali sumnja se da potiče zapravo upravo od jelena, od zaraženih jelena, koji su bili držani na nekom eksperimentalnom pašnjaku, nemam pojma, znači bili su maltene jedni pored drugih, možda nisu deli baš isti prostor, su bili naslonjeni jedni na druge i mislim da su prvi slučajevi zabeleženi nakon tog nekog eksperimenta. Što je najgore. Mislim da je ta farma, šta je već bilo čitava polje, poubijena je sva populacija, poprskano je, tipa posoljeno je, što bi rekli, sravnjeno sa zemljom. Da li je nekoliko godina bilo zabranjeno prilaz sve, Onda su dovedeni zdrave jedinke, znači ovih, da vide, to je eksperimentalno, šta? Da li su bile ovci ili su bili ovi jeleni, nemam pojma, ali znam da su pasovali ponovo. Znači da je uspeo da opstane, ne mora znači, ali jedno tumačenje je bilo da je on uspeo, znači da su prionski, dakle, ti agregati uspeli da opstanu, dakle, i posle tako temeljno. Ko najviše zna o prionima? Ima li neka laboratorija koja... Dobro pitanje. Dobro pitanje. Vrlo je zanimljiva. To je jako interesantno. I postoji obzirom na njihovu tendenciju za tu samoagregaciju i kasnu inkubaciju, oni mogu da predstavljaju onako... Jeste. Zanimljiv istraživački objekat i projekat. Mi još uvek ne znamo i to je veliki problem. Sad će se da nam kaže nešto šta je bilo u Francuskoj. Veterinarskih službi, ljudi koji se bave biohemijom, jel tako, životinjama. Definitivno su zanimljivi. Mnogo više podataka oko toga. Tako je. Jako je bitno to definisati obzirom i na koronu i na sve. Jeste. Može da se desi u nekom momentu da dođe do neke... Apsolutno, znači to je, kažem, nevolje što to tihi ubica, razumeš? Da neko to gleda... Da. Mislim, jedan od problema prionskih bolesti i generalno tih bolesti gde se slažu u nervnom sistemu, gde se slažu, dakle, agregacije, u takvoj priči možemo da doživimo i Alzheimer i šta znam, nevolje je što ti teško možeš da sampluješ, znači teško možeš da, mislim, to se radi biopsije, to je već invazivni zahvat. Tako da nije baš znaš, nije baš da svaki da dođeš u laboratoriju i kaže, ajde sad mi izvadite u žrtvicu. Ima i kao i šire se po nekim tkivima, ali ta tkiva nisu toliko problematična. Problem je moždano tkivo zato što I sve više i više se gledaju markeri gde ti je neki drugi, recimo, gen povezan. Tako je. Znači, verovatno će se doći do nekih testova gde ćeš ti moći relativno neinvazivno, znači iz krvi, recimo, ali ja mislim da je to još uvijek u eksperimentalnom fazi. Ali, šta sam teo kažem, Srđan isto zna o moratorijumu u Francuskoj. Znači, ti si pitao zašto se ljudi ne bave. Bave se ljudi, znači prionima i pituje se to sve, međutim, nevolja, prva stvar je to je zarazno. Rekli smo, znači, to su zarazni molekuli, jedinstveni zarazni molekuli. Znači, kad radiš sa takvim stvarima, treba jako visok stepen kontrole i izolacije i svega, znači bezbednosti. Čak ovo, mi smo pričali, ovo možda upada u bojni otrov. Apsolutno, ali nešto je problem s bojnim otrovom. Ne zovemo ga kao small molecule. Da, ali ne ubija kao udarac, To ti je 10-godišnji, razumeš, znači, može. Koncentracija je sigurno bitna stvar. Apsolutno. Kao kod svih stvari, izloženost. Tako je. Ili oni što bi rekli, titar. Što je bilo? Ne, nešto razmišljam, sad ne znam da li je to bilo kod toga ili kod neke druge bolesti koja ide sinusoidno, pa ako se prekine u jednome, onda krene da ga nije ni bitno. Neka druga bolest je bila u pitanju. Suština je, pre možda 2 godine, ja ne znam nastavak priče, ali znam da je pre 2 godine u Francuskoj na snagu stupio moratorijum, znači zabrana istraživanja prionskog, zbog toga što je jedan tehničar ili istraživač u jednoj laboratoriji koja se time bavi, zabeležena, znači diagnostifikovana mu je neki od poremećaja, znači prionskih. Znači, doduše taj moratorijum je trajao 3 meseca, ja ne znam nastavak priče, znači ne znam da li je produžen ili je opet uspostavljeno nešto, ali hoću da kažem, to nije bio jedini slučaj.
već su postali slučaj gde se ljudi koji rade u laboratoriji, dakle, sa prionima, koji su fasovali bolest. Tako da, gde oni se mogu da budu, da li su to možda neki aerosoli, da li su, znači, da li možeš da ga udakneš, znači, to, jako je pipavo. A obzirom da su mali... To ti kažem, jako je pipavo. Znači, i rastvorljivi. Da, tako da, a opet kažem, to što je rekao Srđan, znači, kad ga fasuješ, znači, put bez povratka, to je jednosmerna ulica, tako da... Neka nam bude ovo nova noćna mora. To. Tako treba da završimo. Malo je... Da, te sam samo da kažem još jednu stvar, mene je zanimalo šta je uloga. Rekli smo, kažemo, 100 onih kao funkcija u organizmu. Pretpostavlja se, znači, taj prionski gen je sličan sa još nekim, to se kaže, ja sam slab sam sa biologijom, ali to su, dakle, hordatski geni. Znači, mi smo svi hordati. Odnosno, to je negde rano u našem stablu je bila neka podela. Da je to neki arhaični gen. Da, misli se čak i oktopodi hordati. Lupam se, znači, svi hordati, navodno, imaju te gene. I pretpostavlja se da je jedna od, kažemo, glavnih uloga, recimo, prionskih molekula, kontrola dvovalentnih kationa. Konkretno, misli se, recimo, na bakar, kalcijum i tako dalje, i tako dalje. Znači, nešto u toj održavanju ravnoteže tih iona sa i van ćelije je nešto što je povezano. Dakle, inače, to je neki klaster, to se kaže klaster, grupa gena koji su takozvani ZIP geni, koji, dakle, imaju tu funkciju. To je meni bilo interesantno, rekao, znaš, kao, šta će ti to, čoveče, šta će ti to uopšte, mora nečemu da služi. Opet na Wikipediji imaš primer kada su miševima ukinuti, znači, to se kaže knockout miševi, znači, isečen im je jednostavno, ili im je onesposobljen. Ne mogu da proizvode te prione gene. Nefunkcionalno, znači to. I onda su gledali kako se ti miševi ponašanju. I imaš kontradiktorne, kao zaključke. Negde se je primećen nikakva, poremećaj, znači, da ti miševi su rađeni testovi, kao kognitivni, ponašanje i tako dalje, i tako dalje. Međutim, neki kasniji, kao rezultati, kažu da postoje poremećaj pamćenja, recimo, dugoročnog pamćenja i tako dalje, i tako dalje. Znači, ima neku funkciju. I samo to, s ovim da završim, ja sam razmišljao, ne znam, da li možda postoje u čoveku stvarno proteini koji apsolutno nemaju nikakvu ulogu? Znaš, mislim, koliko su mi evolutivno isklesani da budemo toliko funkcionalni? Možda postoje, znamo da postoji taj junk DNA, koji možda... Možda i nije junk DNA. Koji možda i nije junk DNA. Ali, da li postoje ti, smeće proteini koji se sintetišu zbog neke, to jednostavno ne smetaju i onda se u nekom momentu opet iseku, vrate se aminokiselini i onda dobiješ nešto što... Znači, kao smuti pa prospi u metabolizmu, bilo bi interesantno, znači ja stvarno ne znam... Mislim, ne znam nije, ne znam koliko treba vremena da se to izgubi. Upravo to. Mislim, ti kad bi sintetisao neki protein koji nema svrhu, to se kaže metabolički koštaš organizam. Jer tebi treba da sintetišeš proteine koji ti trebaju. Ako ovo ničemu ne služi, znaš, a ko zna, mislim, postoje te nelogičnosti u našem. Znaš šta, kako ti kažem, ti obično neće svaki gen da se translira u protein. Apsolutno. Nego mora da prvo da ide neki hormon ili bilo šta koji će ga aktivirati. Tako je, signal. Tako, mislim, ako nema potrebe za bilo čim... Hvala vam za ovu epizodu, evo, još jedna muka, pogotovo. Ja koji sam došao iz jedne kulture da se jede mnogo proteina. Da, ali, da. Evo, hvala vam, još više brinem. Pa, znaš šta, nemoj da jedeš ljude. Pa neću baš ljude, mislim sad, ali ja ne znam da li ih je neko samleo... Znaš šta, ne znam, recimo, samo što, znači, ne znam, recimo za mleko ludih krava, to, recimo, mislim da nije. Meni isto čudno, zato što, u principu, ovi ljudi nisu jeli su hamburgere. Mislim da je hamburger bio problem. I, kao, ako se oni nagomilavaju u mozgu, odnosno mozak je najproblematičniji, znači, verovatno nekako dođu i da li je to pri obradi, da li je... Znači, pitanje koje definitivno treba pogledati, znači, da li su jelenski isto infektivni za čoveka, to je bitno jako. Kažem, da li se uopšte nešto sad zna, zvanično, i tako neke stvari, kažem ti. Ok, hoćemo da prekidamo. Da. Ništa, mislim, u svakom slučaju je jako zanimljiva tema za istraživanje, jako bitna tema za istraživanje. Ali nije naivno, znači samo istraživanje je rizično. Ni malo nije naivno, da. To bi bilo ozbiljno sporenje između tih, kao imamo bakterije, viruse, znači poznate patogene i odjednom se pojavi nešto malo... Imaš nešto što je totalno jednostavno. Da, greška, kao greška. To je kao, ne znam... Kamen u mašini. Mislim, ti u teoriji možeš sintetišeš taj protein, bukvalno u laboratoriji možeš sintetišeš taj protein koji je problematičan. Da. Tako
Tako da, savijanje proteina. Ništa, dobro, do sledećeg puta imaćemo valjda neku, neku možda vedriju temu, vidjet ćemo. Da, vedrije teme su dosadne, uglavnom. Tako je, Da smo Ne, imali ne, ali koje su- Bolesti su cool. Sve može da se okrene na imali ovo. Imali smo hemijski rat, imali smo... Ne znam šta je sledeća tema. Zasađivači će biti uskoro, vrlo uskoro. Znaš šta, ne moram da govorim GMO, ja mislim. koja je tema, ali bit će ti GMO. kada. Ajmo malo da izađemo malo iz metabolizma i Evo. strana. Ajmo malo idemo u neku... Ajde. Ja bih nešto drugačije. Ajde, predlaži. Ovde smo se dodirnuli termodinamika. Ovo je bilo dosta, ima tu Dobro, fizičke okej, hemije, znaš. ima ono, uvek, svuda ima sve. To je termodinamika, ne može izbeći. To je... Da, ali to je sad pitanje da li je to termodinamika i da li to važi. Što kaže onaj rad ovog Andersona. Da. More is different. Manje je... Da li uopšte više termodinamički drugačije, zakoni mogu u svoje jedinstvenosti se primenjuju u ovim sistemima? viš kako je to Jer interesantno. kad pričamo o ćeliji, tu je sad već i kad pričamo o metabolizmu, Da, mislim da... tu ne možemo da pričamo o onim stvarima koje se odnose na, ne znam, molekule u rastvoru ili u gasovitoj... Da, zato što su Drugačije. okolnosti su drugačije, ali Drugačije su okolnosti. hemija važi. I ovde važi termin, ovo je interesantno. Ovo je recimo primer... Važi, ali malo Da, ali drugačije vidi, ovde je adaptirano. primer... Jako je kompleksno. Ovde je primer upravo ajde kažemo, lokalnog smanjenja entropije. Znači imaš mislim jeste. Da, idemo Ne možemo poreći. na Miller-Urjev Ne eksperiment. možemo poreći lokalno smanjenje Ta entropije. epizoda tih prožima agregata. sve ove...